Ako imaš donesi, ako nemaš odnesi. Akcija koja se organizuje širom sveta konačno je realizovana i u našem Novom Sadu. Pravila su jasna. Ko ima viška zimsku jaknu u dobrom stanju, čistu, može da je donese, pokloni. Ako nije u mogućnosti da sebi priušti osnovni odevni predmet za zimu, toplu jaknu, može da je besplatno odnese. Pobor Zoran, jedan od naših drugara, je predložio da je video na jednom od sajtova. Mi smo kačili bili na Facebooku kako to neko radi u Engleskoj, pa se pojavili u Hrvatskoj. I on je pitao da smo mi u stanju tako nešto da uradimo. I Vesna i ja smo rekli da jesmo. I odmah za minutu smo se dogovorili i sledeći dan smo skupili jakne, što svoje, što od naših prijatelja, i krenuli smo s akcijom. Ova humana akcija privukla je sugrađane koji nažalost nisu u mogućnosti da priušte novu zimsku jaknu. Kupovina polovne zimske jakne na najlon pijaci takođe je opcija, ali ova akcija je svakako daleko lepše i dostojanstvenije rješenje. To što se organizovalo, sad ne bi ja pocenjivo kako se zove najlon pijacu da ideš tamo, ali malo je drugačije kad odeš tamo pa sa zemlje uzimaš nego kad dođeš ovako u jednu radnju pa te počaste pa daju. Drugačije je mnogo odnos prema, mislim, ljudima. Što se tiče ove akcije, kao što sam rekla malo pre, ja do suza sam dirnuta i to je naš Novi Sad. I dobro je što ovo, jer znate koliko ima ljudi koji bi nešto poželjeli lepo, a ne mogu bez vas. Eto, zato sam i došla i hvala Bogu, eto, našla sam nešto za ćerku. Supružnici su dirnuti ovom akcijom. Akcija vraća veru u dobrotu i plemenitost ljudi, u ljude koji nisu slepi na tuđe probleme, baš poput ove devojke. Mislim da je divna akcija, čula sam i u školi, razredni starešina nam je rekao i mislim da je ovo stvarno okej, iz razloga zato što možda stvarno neko nema i stvarno je možda nekom potrebno to. Akcija se održava u prostoriji galerije Vesne Maroš. Zahvaljujući Vesni Maroš, u njenoj galeriji mi imamo ovaj prostor koji imamo i mi ga koristimo maksimalno što možemo. Ostatak stvari, ja bih zamolio građane da odnesu Zmaj Ognjena Vuka broj 13, u sigurnu žensku kuću. Tamo je potrebno neophodne su garderobe i deci i majkama, a ostatak stvari oni razvrstavaju pa će dati ljudima koji nemaju krov nad glavom. Vlasnica galerije napominje da može da se odnese samo jedna zimska jakna. I apeluje da ljudi koji donose jakne obrate pažnju na to da jakna bude čista i u dobrom stanju. To su ljudi koji imaju zaista potrebna jakna i pomoć. Nama je praksa da se može odneti samo jedna jakna, da ne bi došlo do neke zloupotrebe, i molimo građane koji donose da isto donesu čistu jaknu i da, eto, ne bi dignitet ljudi koji uzimaju vredili. Ova akcija podsjeća na prave vrednosti koje se, nažalost, lagano gube. Mislim da treba da se vrate neke vrednosti koje su malo možda i zaboravljene, skrajnute, a nama je puno srce. Čist, baš onaj humani jedan, eto, momenat smo hteli da vratimo. Uglavnom je neverica. U početku je bila neverica jer ne mogu ništa da veruju da je nešto za džabe. Mislim, a cijela ideja, pošto je tako pozitivna energija, se stvorila oko ovoga. Jer neko ko donese stvari se osjeća jako dobro, a neko ko ovo dvoje ljudi što ste videli ove danas, se osjećaju predobro i su dobili nešto što nisu ni očekivali. A mi koji smo organizovali, nam je srce veliko kao kuća zbog toga.